Postoji neko nepisano pravilo da istog gosta ne zovete baš često ako nema nekog dobrog razloga. Mi danas imamo jedan fantastično dobar razlog zašto je sa nama posle možda ne više od 2 meseca Saša Sedlar. Saša, dobrodošao nam ponovo. Bolje vas našao. Dobrodošao. Kompozitor, muzičar, dirigent, autor opere o kojoj ćemo da pričamo danas, zato što upravo prošli put bio si nekim drugim povodom, ali tad si baš bio u velikoj gužvi, završavao si svoju prvu operu i dogovor je pao da se vidimo kad prođe sve to. I onda, izvini, sad sam ja tebe prekinula, ja nažalost nisam bila na izvođenju, ali bit će prilike, nadam se, ali sam gledala kod Zorana Kesića jedan insert prvi koji ste pustili u emisiji. Ja sam se toliko naježila. Mene je to bilo toliko uzbudljivo. Znala sam da će da bude, ali pretpostavljam da je sve to nekako i tvoje očekivanje nadmašilo. Pa, opera je... Takva je tematika da nekako kad me ljudi pitaju kako je opera prošla, kao dobro je prošla. Šta znači to dobro? Da svi su izašli kao uplakani i ostalo. Znači, kao jako mi je čudno da uopšte pričam o tom utisku. Ali da je delovalo, delovalo je. To je ono što definitivno mogu da kažem. Mislim, tematika je takva da je negde dosta škatljiva vezano za reakcije, baš apropo tog gostovanja kod Zorana Kesića, otprilike u komentarima to koga... Ne znam da li ste gledali, ali tu zaista svašta nešto ima i... Hoću da kažem, očekivao sam negde takvu reakciju, to jest očekivao sam da će reakcije biti raznih, ali negde mi je samo bilo bitno da to nekako obličim i da se to nekako plasira u tom obliku kom jeste. I zapravo sam više iz reakcija ljudi koji su došli da gledaju koncert, to jest operu, negde mogu da steknem utisak tog delovanja. Pošto negde kad ste predugo u tom materijalu, kad ste predugo u tim pričama, negde sam ono što se kaže presisao i onda više ne mogu ni sam da budem objektivan šta sam zapravo uradio. Ali ono što je bitno je da je ceo taj, da kažem, istorijski deo tačan. Tako da s te strane... Radi se o Jasenovcu za one koji ne znaju. Da, da. Većina priča je vezana za logor Jasenovac. Ima ova jedna koja je iz logora Buchenwald, pošto je poenta su bile logori čiji naslovi imaju naziv šume u sebi. Jasenovac, Jasenova šuma, Buchenwald, Bukova šuma, pa kao da ne bude da se radi samo o Hrvatima, jer se ne radi samo o Hrvatima, radi se o onom neljudskom u nama. Uopšte nije bitno da su u pitanju Hrvati, Srbi, Nemci ili bilo ko drugi zapravo. To je u stvari ono čega treba da budemo svesni otprilike. Koji potencijal imamo kao ljudska vrsta da budemo neljudi i zapravo da se negde... Ovo treba da bude neka vrsta opomene vezano za taj deo. Ne toliko vezano za određenu naciju ili određeni čak ni događaj. Znači, ovo je dobroduše. Ovde većina materijala jeste vezana za Jasenovac jer je to prosto nešto što mi je... Otkad sam prvi put otkrio to, ozbiljno skrenulo pažnju i ceo taj proces je trajao 10 godina zapravo i razmišljanja o tome i traženja materijala za libreto i odlazak u Jasenovac, zahvaljujući Vladiki Jovanu Ćoliburku, tako da... Moram da te pitam, izvini sada, pošto te vrlo pažljivo slušam od kada je opera izašla, ti akcentuješ Jasenovac, je li tako tamo akcentuju? Da. Pošto mi celog veka akcentujemo Jasenovac, a zapravo se akcentuje onako kako to... Jasenovac, da, oni tako govore. Tako je, da. Znači, eto i to je nešto... Vidi, ja ću sad biti iskrena zato što... Mnogo si mi dragi, mnogo... Kad sam prišla, ovaj čovjek će da doktorira, napisat će operu, šta će sa tom temom, ali nisam nikako ulazila u to baš da će to da... Pitao si, ne znam šta se desilo, ja ću da ti kažem šta se desilo. I ljudi koji ništa nisu očekivali u smislu da će sada izaći potpuno poremećeni, emotivno rastreseni. I oni koji su znali o tebi mnogo su izašli drugačiji zato što bez znanja o operi, o modernoj operi koja dozvoljava druge forme, ne samo pevanje na koje smo navikli, doživljaj je bio strašno jak. Ali ono što je nas isprovociralo, te pozovemo, je to što si ti zapravo taj doživljaj upio na određeni način iz zemlje kojom si tamo hodao. Kao da si pokupio, ne mogu da kažem energiju, ali ono što iz te zemlje zrači. Jeste. Ja u principu kad sam otišao tamo taj prvi put, drugi put, znači prvi put sam bio na 10 dana, pa sam se vratio u Beograd na recimo nedelju 2, pa sam se opet vratio za Jasenovac na još jedno 6 dana. Taj drugi put sam se osjećao bukvalno kao da se vraćam kući na neki način. zaista to mesto tamo ima jako, jako posebnu energiju. Mislim, iako znate istoriju i bez istorije, samo dođete tamo da vidite tu tišinu, to polje, taj miris. Bukvalno zemlja jako specifično miriše, to je močvarno područje. Ceo taj deo da je spomen područje Jasenovac i gradina preko puta, mislim, to je zaista nešto što treba obići. I ja zaista negde osjećam, iako ja nisam nikada bio preterano okrenut veri na taj način. Naravno, pravoslavac sam, kršten sam i ostalo, ali negde ne idem previše na tu priču. Ali zaista sam se odatle vratio kao drugačiji čovjek. I uopšte, verovatno i celo to okruženje, pošto ja sam tamo bio smešten u okviru manastira, tako da sam tamo komunicirao sa tih 7 sestara koje su bile divne i ono što i one same kažu, Božja kuća, otprilike. Ima tu nešto. I zaista, prosto, to je bila potreba da to napišem. Ne mogu ni sam da je do kraja objasnim zapravo zašto to, zašto sam se uhvatio baš toga. Ali, bukvalno kao da sam vođen od neke više sile, glupo mi zvuči dok to izgovara, mislim, ali zaista ne mogu ni sam da objasnim otkud ja tamo i zašto sve to, ali mi je drago što sam bio, drago mi je što sam i osetio i taj prostor i što sam negde se uhvatio u koštac za time i što sam ostavio to kao jednu vrstu, jedan mali doprinos toj dokumentaciji zapravo toga što se tamo desilo. Da, vidiš, mislim sad, pošto te posmatram godinama i tu tvoju svestranost stvarno uvek ističem jer je mnogo volim. Ja ne mogu kažem sad da ti sazrevaš jer si ti sazreo baš davno, mislim, u tom nekom profesionalnom i umetničkom smislu, ali istražuješ. Valjda je to potreba svakog umetnika da istraži šta sve može. Ovo je sad jedno potpuno novo iskustvo za tebe, a svašta si probao? Da. Pa sa te tehničke strane, da, to jeste izazov. Nikad nisam pisao operu, tako da jeste to. Jeste da je tema bila škatljiva, ali opet to nije bila kao aj sad da rađem nešto o čemu je mnogo teško pisati operu. Prosto to se nekako na prirodan način spojila zapravo da bude opera, to je da sam sebe ograničim u određenu formu. Ok, imaš sat vremena, imaš te i te ljude. I to ti je alat kojim možeš da ispričaš određene priče. Da, i to je zasnovano na nekim pričama i iskustvima, autentičnim iz istorije i možda može nekog da zbuni. Evo sad i dogledaju inserte naši gledaoci. Tu ima i pevanja, tu ima i naravno orkestra, ali tu ima i glumaca koji govore određene tekstove. To je potpuno jedan miks. Pa da, to je, ja kad sam bio mali, ja sam jako volio radio drame i mene ovo mahom podsjeća na jednu, da kažem, muzikom praćenu radio dramu na momente. Ali zapravo, tu je opet negdje individualna stvar. Ja iz, da kažem, svog iskustva sam smatrao da jednostavno tome ne može da se peva zapravo. Jer ako u tradicionalnoj operi sve ono što biste rekli, pevate sad. Da li je to neki moderni jezik, da li je to neki romantični jezik, je manje bitno, ali sve samo dosta toga se peva. Međutim, ta neka vrsta sugestivnosti, kad su ovakvi tekstovi u pitanju, sam smatrao da je bolje da su samo glumci. Tako da sam umjesto trojice pevača zvao troje glumaca. To su zapravo muške uloge koje se menjaju u toku zapravo. I sama opera počinje izjavama države i raznih državnika. I to je prosto dokumentacija. Žao mi je što nisam poneo libreto, pošto tačno praktično za svaku tu opasku se tačno zna ko je izgovorio, kad je izgovorio, da li je to, recimo, onaj proglas kada su pravoslavci pozvali na pokrštavanje. To je bio letak koji je bio deljen, to je štampan, prosto to je faktografija, što se kaže, ništa nije u tom smislu čak ni stilizovano, određene izjave su skraćene. Ali da, komplet zapravo libreto je sastavljen ili od autentičnih izjava državnika i crkvenih poglavara ili od ljudi koji su preživjeli, ima čak i od nekih tlačitelja. Recimo ta scena pokolja u Glinskoj crkvi ide paralelno, znači priča Ljuban Jedna koji je jedini čovjek koji je preživeo to, plus priča taj neki Milija, zaboravio sam tačno kako se preziva. Znači prosto imate perspektivu žrtve i perspektivu tlačioca i oni zajedno zapravo pričaju tu jednu istu priču, taj isti događaj. I prosto kako sad pevati o tome, prosto apsolutno je bilo nemoguće. Nego prosto postoji nekoliko light motiva koji se kroz orkestar provlače, koji prate, da kažem, i čak i u priči vedano za Jasenovac i za Buchenwald, maltene je isti taj motiv, pošto je isto, znači ovdje je Jasenova šuma, ovdje je Bukova šuma. Tako da ta šuma je zapravo pokušaj da bude neka vrsta niti koja vezuje sve te priče. Pošto, kao što ste rekli, znači imamo hor, imamo troje muških, troje ženskih solista i ženski hor. Taj ženski hor zapravo predstavlja tu šumu koja pamti šta se sve tu desilo. I pored tog glavnog leitmotiva koji vezuje sve te priče u jednu celinu, postoje pesme koje su iz onog perioda koje imaju veze sa tim područjem. Recimo, narodna pesma Oj Savice, zatim pesma Oj Kozaro, koja je opet ona asocirana partizane na komuniste koji su tamo bili. Onda ima himna Jugoslavije, Hej Slaveni, koja je upotrebljena u jednoj sceni iz svedočanstva doktora Nikole Nikolića, gde su terali Rome da pevaju Hej Slaveni. Kao, znate li našu Hej Slaveni? Sad ovi pevaju mislići da je stvarno njihova, ne znajući da baš i nije. Tako da... Ima tu dosta toga što si ti morao da proučiš. Građe, dosta građe, neobičajeno za kompozitora. Da prođe kroz toliko istorijske i faktografske građe. Ono na što je mene podsjetilo je antička drama. Sa sve horom. Da, zapravo mi je taj hor zvučao kao antički hor i antička tragedija. Ali ono što mi se čini da je jako važno da kažemo ljudima koji sada mogu imati svoje interpretacije u glavi, jer mi smo od svega počeli da pravimo polarizaciju, ko je, zašta, kako je, da ovo treba da pogleda, posluša, prođe i preživi svako ko razmišlja o ljudskosti. I jako mi je važno to što si rekao, političari se bave prebrajanjem. Da li je bilo ovoliko, onoliko, jedan je mnogo. Da. I drugo, šta je psihologija žrtva, šta je psihologija tlačilaca, krvnika, kako god hoćete, to je to nešto što nije vezano uvek za naciju, nego za čoveka kao vrstu. I tako mislim da je jako važno da kažemo da bi tvoja opera mogla da bude jedno opšte obrazovno sredstvo za mnogi ljude da prežive to, pa da se malo zapitamo gde smo i šta smo. Ja bih voleo da se pozabavimo time na taj način, u smislu da ako mogu da nekako vidim upotrebnu vrednost te opere, to jeste taj jedan čas iz istorije od jednog sat vremena koji je fokusiran na određena događanja. Ali mislim da je u tom smislu dobro urađen, da te priče jesu teške, ali to mislim da je taj edukativni deo zapravo vezan za operu je bitan i da nadam se da ćemo da uspemo da se organizujemo, da izvedemo to još nekoliko puta i u Beogradu i na nekim drugim mestima. To ja se nadam, pošto je ipak u pitanju orkestra Doma vojske, Stanislav Pivnički. Ja bih gledao da to bude sa njima. Oni su bili prvi koji su izveli tu operu i na kraju krajeva da oni nisu prihvatili, to se desilo bi se na neki drugačiji način, tako da sam im mnogo zahvalan što su uopšte prihvatili da urade to zajedno sa mnom. I ono što je dobro je to što logistički oni imaju svoje prostore u kojima mogu da nastupaju u Nišu kao deo vojske. Tako da nadam se da ćemo da se uskoro aktiviramo povodom toga. Svi koji su učestvovali u izvođenju opere, svi su raspoloženi bili i svi me na kraju krajeva malo pa mi neko pošalje poruku da me pita kad će biti neko sljedeće izvođenje. Tako da... Budiš se, mi kašljemo. Šum šume preko polja je prvo opersko delo Aleksandra Saleta Sedlara. Mnogo se o tome priča. Možete malo da bacite oko i na YouTube-u da vidite otprilike kako to izgleda, ali prava stvar je zaista živo izvođenje i stvarno se nadam da će se to desiti. Tema je teška, jako ozbiljna i strašno važna. Mi smo na kraju godine, pa hajde da poprskamo nekim zvončićima kraj razgovora. Pošto si sad doktorirao? Nisam još, tek treba. Znači, ovo je bio praktičan deo, sad treba pismeni deo, sad treba da objasnimo onako akademski gde sam bio i šta sam uradio. Ali onaj najvažniji je urađen. Pa da, posle ove suštine ovo će biti suvo zrezanje, mislim, objasniti šta si uradio. Da, sad možeš da se posjetiš i Sedlarima i koncertima i... Šta ćemo lepo još da radimo u 24. 24. Pa sad će, za koju dana. Izvini. Za 2 nedelje. Pa, znači, treba da se pozabavim i Sedlarima, treba da se pozabavim i sa bendom Vreme čuda, treba da se pozabavim i sa ansamblom Kolibri. Ima svašta nešto, sada ne trčim pred rudu otprilike, ali ono što se popularno kaže, budala uvek nađe posla. Sad ima. Biće zanimljivih stvari, onako nadam se da će da sve prođe kako treba. Hoće, biće sve super, zato što si ti super, a kad si već promenuo Vreme čuda, sad će i oni da nam dođu, imaju nešto novo za nas, pa da vidimo, da pretresemo šta su radili u zadnje vreme. A da je nama takvih, ja neću reći to što si ti rekao da si, ali da je nama dosta takvih koji imaju posla i da je nama takvog posla, pa da Bog da nas vidi. Mnogo ti hvala što si došao i što si ostavio jednu snažnu emociju i nadam se da će i drugi doživjeti i ne treba da imaju predrasudu da opera nije za svakog. Ovo je doživljaj, ovo je nešto iskustvo kroz koje treba proći, a u 24. idemo na neku dobru zabavu Sedlara i da se na nešto i na neki musical ovde, onda neće. Vidjet ćemo šta će to da bude. Idemo dalje, šta ćemo. Hvala ti, Sara. Hvala vama. Dobar dan, dragi ljudi. Ove nedelje popodne. Dobar dan, Nataša. Dobar dan. Ide nova godina, odlazi stara. Da, i smo mi to prešli u baritone, definitivno i ti i ja zbog kašljenja. Ili ima šanse da se vratimo među ženske glasove? Da, nas dve nikada kilavije u životu nismo bile i mene je već malo sramota, pošto svake nedelje, iz nedelje u nedelju, nekoj od nas dve nešto fali, ali nismo jedine. Da, to nas teši. Ali da se vratimo na one lepše dane, da, nova godina. Pre jedno 40-ak godina, u ovo doba bismo silno razmišljale gde ćemo biti 31. uveče. Da, ja sam uglavnom bila u istoj ekipi, čekajući jutrovski skokove, koncert iz Bečke opere, što radim i dan danas, Kosu i Viktor Viktorija. Nekako je svake godine sve bilo isto, ali je bilo jednako uzbudljivo. Da, preskočila si glavni deo, odmah si otišla na skijaške skokove, a između 31. u 22 ili 21. u podne ima onog pravog. Ali naše žurke su bile pitome u odnosu na ovo sad. Jesu. Nekako mislim da noću nisam uopšte sa drugarima gledala TV program. Mi smo to ujutro, ono, kad se probudimo. To mi je onako ostalo emotivno u najlepšem sećanju. I ja, koliko se sećam, nismo pucali ni iz čega. Tako da nećemo se baš vidjeti u oči same. Vidjet ćemo se tog dana, verovatno, ali u oči same nove godine. Ajte i mi da kažemo koji u tome nisu samo psi. Imamo i Ivana i ja životinja, ali neko će kaže sad brinemo o psima. Čula sam od jednog pametnog čoveka sve nežne grupe, bebe, osobe sa autizmom, ljudi koji imaju različita oboljenja, deca koje su jako osetljiva. Svi strašno pate zbog gromoglasnih udara. To više nisu one petarde koje tamo negde puknu. To su bukvalno eksplozije. Pa ako možemo da prođemo bez tih najcrnjih manifestacija radosti, ajte da učinimo zbog nežnih ljudi. I šta uopšte tu izaziva radost kod onoga koji baci? To sam uvek nekako pokušavala da shvatim šta je radost kada baciš nešto što pritom može i da te povredi. I svake godine se bar neko povredi. Ne znam, ali u Pucijeli očigledno ima nečeg mitskog i mnogo dužeg, jer se vazda se vest objavljivala pucnjima, valjda kad su ljudi živjeli na kilometarskoj udaljenosti, pa jedino tako nije bilo mobilnih ni sve to. Imamo sad vatromete koji su dostupni i koji su lepi i idu uz novu godinu. I tako dalje. Slavite s vatrometom što mora petarde. Nemojte to da radite. Deco naročito. Baš smo krenuli ovako oštro, kao dve gospođe u godinama, ali razumete o čemu pričamo. Danas ćemo pričati o ozbiljnim i lepim stvarima i činjenica da kašljamo na izmence je učinila da konačno ispunimo obećanje i imamo pulmologa u gostima. Boga mi će to biti jedna korisna priča i zašto onda da ne idemo dalje. Pomenu Ivana u najavi da je sad već malo neprijatno koliko se jedni drugima žalimo. Jao, mene već mesec dana, jao, mene već 15 dana, pa kašljemo, pa na kraju krajeva 40 godina radimo ovaj posao i ja se ne sjećam da smo sastavile bilo koji serijal emisije da u svakoj nekoj nešto falilo i da smo prekidale zbog kašlja i nije bilo druge. Morale smo da pozovemo stručnog gosta Vesna Radulović, pulmolog, doktorka. Dobar dan, Vesna, dobrodošla. Dobar dan, hvala. I sad ja razmišljam još o jednoj stvari. Mi stvarno ne zovemo ljude zato što su naši prijatelji, nego zato što su stručnjaci i zato što znaju. Ali i Vesna je naša prijateljica i sad možemo da budemo na vi, ali to će da bude malo veštački. Malo teže. Jel smemo da budemo na ti? Apsolutno. Znači, nije nepristojnost u pitanju, nije ono, nego se znamo i družimo, ali boga mi se i lečimo kad treba. Kad zatreba. I Vesna, prvo pitanje, da li si ponela stetoskop? Ne, nisam znala da će mi trebati, eto da sam znala, ponela bi, ali dogovorit će. Polako se formira red, znaš, ovde ispred studija, jer svi, kako si sela u šminkirnicu, tako smo krenule. Jao, mene već ovde, mene već onde, jel smo u sezoni? Jeste. Mislim, normalno je da kašljimo. Ovo je period godine kad svi kašlju. Kašlju pacijenti, kašlju u gradskom prevozu, kašlju ukućani moji, ja kašljem. Prosto virusi su svuda oko nas i u ovom periodu godine to očekujem. Ja sam isto malo prepitala da li je nepristojno da sednem ovdje ovako blizu, pošto sam načeta, ali kapiram da vi dobijete neki imunitet radeći sa... Uglavnom, prehlađeni sede ovako blizu, tako da smo navikli, da, da. Da, i teško je pogledati grlo nekom ko... Da, iz daleka, da. A sad, ko ima napade kašlja, naročito onog strašnog, suvog, iscrpljujućeg kašlja, rekao bi da je to najveće zlo koje može postojati i da ga treba automatski zaustaviti. Međutim, koliko znam, vi lekari ne mislite da kašalj uvek treba automatski zaustaviti. Tako je. Prvo hoću da kažem da je kašalj jedan od 3 razloga najčešćeg javljanja lekaru. To je jedan od najčešćih simptoma. I uglavnom pacijenti dođu i kažu, oma, dajte mi šta god, samo da prestanem da kašljem. Nije to uvek pravo rešenje. Mi prvo moramo da ustanovimo razlog zašto pacijent kašlje. Kašalj je jedan fiziološki mehanizam odbrane respiratornog sistema od različitih infekcija, stranih čestica koje udahnemo, oštećenja sluznice, mehaničke neke iritacije i prosto je prvo i važno da ustanovimo zašto pacijent kašlje, a tek onda da krenemo sa lečenjem. Da, ja sam čak čula da je nekada opasno na svoju ruku uzimati takozvane antitusike, ono što zaustavlja kašalj, jer možda ćemo zatvoriti infekciju. Tako je, sekret koji se stvara u organizmu se baš i stvara da bi se organizam, odnosno recimo čestice neke ili virusa ili bakterija izbacila iz organizma i ako mi suprimiramo kašalj lekovima, onda je to problem. Tako da moramo... Čutite i trpite. Pa leče, javite se lekaru. Koliko je nama presudila korona u ovom kontekstu u kojem pričamo danas? Mi smo se štitili 3 godine skoro i nas su, pričali ste vi o tome pulmolozi, za vreme same pandemije. Mi smo se zaštitili i od onog redovno što treba da nas zakači svake godine. Samim tim nama je imunitet opao. Mi smo među sobom, lekari, puno razgovarali o tome za vreme trajanja korone, da ćemo sigurno kad skinemo maske imati taj problem velikog broja respiratornih infekcija na koje smo već imali nekako formiran imunitet, ali zbog te izolacije i nošenja maski organizam je malo zaboravio na te svakodnevne viruse i sada prosto ponovo dolazimo u kontakt s njima i ponovo formiramo ovaj imunitet koji će nas u narednim godinama štititi. Tako da sad ovih par godina posle korone očekujemo da će malo više biti. A vremenske i klimatske prilike baš nisu pomogle ove godine. Da, a topla zima, jesen, odnosno topla jesen, miholjsko leto i to sve odgovara velikom broju virusa i to je neminovno. Oni uživaju, a nama sad da. Respiratorne ambulante, pošto su već u domovima zdravlja odvojene uglavnom ambulante za ljude koji prijave kašalj, grlobolju ili tako nešto, su prepune. I sad je ono pitanje, kad počneš da kašljucaš i nije to strašno, ali se ne osjećaš baš najbolje, da li odmah ići u ambulantu pa pokupiti još to šta ili koji je redosled? Znaš šta? Pa mi uglavnom savjetujemo da ne treba naravno pacijent, ako je juče počeo da kašlja odmah sutradan da ide kod lekara. Ali ako taj kašalj, ako je praćen nekim drugim simptomima, visokom temperaturom, iskašljavanjem sukrvice, na primjer, ili nekim ozbiljnim simptomima, onda treba da se javi na vreme. Ako je to samo suv kašalj koji traje, neko vreme, do 20 dana se toleriše. Preko 20 dana savjetujemo da se obavezno javi na lekarski pregled. 20 noći, Vesna. 20. Zašto je kašalj noću pošast? Nekako dani prođe, ali noć, i kako spusti se glava na jastuk, tako nastaje pakao sa suvim kašaljem. Verovatno zato što je najčešći razlog kašlja su u stvari sinusi, odnosno infekcija gornjih respiratornih puteva, i kada smo u ležećem položaju, onda se iz sinusa sekret sliva u grlo, nadraži receptore u grlu i javlja se kašalj. I to meni često pacijenti kažu da kad leže na leđima onda jako kašlju, a kad legnu na bok onda je taj kašalj manje intenzivno. Upravo je to razlog. Drugo, ako je nos zapušen, dišemo na usta, što suši grlo, pa onda je i to još jedan razlog kašlja. Tako je, noću ga više nekako osetimo i stvarno bude intenzivno. Ali ja sam, na primjer, sad u ovom zadnjem ciklusu svog kašljanja pronašla, recimo, mnogo glupo zvuči sad ovo što ću reći, ali setila sam se jedne moje drugarice koja je bila na žestokoj dijeti i nije mogla spava, pošto je bio prazan želudac, i onda je spavala na svojoj pesnici, na stomaku. Što sam se ja toga setila pre neko večer, onako u naletima kašlja. Ja sam sebi, legla sam na stomak i oko sam sebi umotala oko vrata nešto i stvarno se ja sam smirila. Znači, možda da se nađe ono kad, znaš... Ja sam spavala sa avionskim jastučetom, da ne bih spustila glavu. Samo moraš da probaš da nađeš neke, naš ono... Ali možda će doktorka imati nešto racionalnije da nam ponudi. Kad smo kod toga, dakle, vrlo često se dešava da taj suv kašalj zaista bude nesnosan i da čovjek ne može da kontroliše napad kašlja, da, što bi rekli naši stari, zaceniš se od kašlja. A onda i kad odeš kod lekara, lekar posluša pluća i kaže nalaz na plućima je u redu, nema ništa, a taj kašalj je tu. Kako? To može da bude tako? Može da bude tako, ali u suštini redko kad, znači bar sad ja govorim iz ugla pulmologa, redko kad pacijent dođe i kaže doktorka ja kašljem više od 3 nedelje, ja redko kad samo poslušam pluća i kažem sve je u redu. Znači obavezno uradimo snimak pluća jer moramo da isključimo neke ozbiljne uzroke koji mogu da i životno ugroze pacijenta. Onda uradimo spirometriju, to je merenje kapaciteta pluća, jer neke opstrukcijske bolesti, kao što su astma, hronični bronhitis ili neke intersticijske bolesti, možemo da ih vidimo već u spirometriji. Onda uradimo alergološke probe. Alergija je isto jedan od veoma čestih uzroka kašlja. Obavezno pregledamo pacijenta, pogledamo nos, sinuse, ono što sam malo pre rekla. Često se desi da pulmologu budu upućeni pacijenti koji su u stvari više za ORL, znači sa tim akutnim respiratornim infekcijama gornjih disajnih puteva. Da, mi čim kašljamo pomislimo to su pluća. Treće, razmišljamo o tome da li pacijent ima hronični gastritis. Gastritis isto može da bude razlog kašlja. To se zove gerb. Kada se želudečna kiselina vraća u jednjak i grlo, nadražajno deluje na sluznicu u grlu i pacijent kašlje. Neki lekovi koje pacijent koristi mogu da dovedu do kašlja. Znači, taj pregled mora malo detaljniji da bude. Ali ja ne znam mnogo onih koji čekaju 20 dana, mislim. Obično mi počnemo da paničimo posle 5. dana najstrašnije. Jeste. I najčešće ih dođu već posle 1 nedelju dana i kao 1 nedelju dana ne prestaje kašlja. Da, to je već ono najozbiljniji znak. E sad, u tim prvim danima slušamo reklame koje prirodno u ovoj sezoni ima dosta u medijima za ovaj kašalj, za onaj kašalj i tako dalje. I slušam savete prijatelja. Ja sam imala takve kašljeve da su mi komšije, bez da sam ih pitala, nudile neke lekove. Mora da nisu mogli ni oni da spavaju od mog kašlja. Ali prvo da vidimo za ove lekove koje možemo, to su zapravo dodaci ishrani. Pa jest, uglavnom ako je produktivan kašalj, evo kao što Ivan i malo curi nos i malo se sekret sliva, tu u principu mi je uglavnom, i to može sam pacijent da uzme, to su mukolitici. Znači ima različitih biljnih preparata koji su dostupni u apotekama, za njih ne treba recept. Može da ih krene sa tim. Pa ako se kašalj posle 2-3 dana ne smiri, nego postane intenzivniji, Ako se javi temperatura, ako se javi bol, što je vrlo, mislim, to malo pre nisam spomenula, ako se javi gušenje, onda ne treba da čeka 20 dana. Mislim, nekad sam rekla 20 dana, mislim na to neko kašljuca. To se toleriše kao 3 nedelje, ako kašlješ ne mora ništa. Ali meni se recimo dešava da dođe pacijent koji je pušač i koji kaže ja kašljem 2 godine, ali ja kažem pa dobro šta ste čekali do sada, što se niste javili na vreme. On kaže pa doktorka ja pušim, normalno je da kašljem. U tom smislu kašalj nije normalna stvar. Ako se javi, on se javlja zbog nekakvog dešavanja u organizmu. Znači postoji neki problem i treba ga dijagnostikovati. Izvini, samo da pitam dok smo još kod ovih suplemenata ili kako da ih nazovemo sirupa i tako dalje, jedno su stvari koje su na prirodnoj bazi, ali se prodaju u apoteci. Postoje brojni narodni lekovi. Evo, ja sam baš u prošloj emisiji rekla Nataši da sam dobila mast od jazavca. Ja iskreno nisam znala za to ranije. Šta zvanična medicina misli o tim stvarima? Ja na fakultetu nisam učila, niti na specijalizaciji, to kao preporuka, ali ja lično, kao pulmolog, kad me pacijent pita uz terapiju koju mu ja dam, da li mogu i smem to da koristim, ja stvarno nemam ništa protiv. Mislim, tu i guščija mast, vrlo često spominju pacijenti. Ali za razliku od toga, ona ovog jazavca uzima na kašičicu, a mi smo guščiju i kozju stavljali kao obloge. Da, to se stavlja i deci i onima koji ne smeju lekove. Diskutovali smo šta je najgora stvar koju su nam savjetovali. Da li rotkva sa medom, da li čaj od crnog luka. Čaj od crnog luka. Da, to je dosta onako. A sad sam dobila savjet pomorandža sa kurkumom, što još nije strašno, ali solju i medom. To je neki fusion, neka kuhinja, nemam pojma. U svakom slučaju, ovi mukolitici, to je ono što kažemo za iskašljavanje. Znači u apoteci kažemo dajte nam nešto za iskašljavanje. Zato što je taj sekret uglavnom gust, lepljiv, teško se iskašljava, a mukolitici ili sekretolitici olakšavaju, znači čine ga vodenijim i na taj način se prosto olakša njegovo izbacivanje iz organizma. Ali čovjek mora da bude svestan da li je njegov kašalj produktivan ili ne, mislim. Da, ali ja se izvinjam sad, ali pričamo s pulmologom, ne pričamo sa kozmetičarkom. Moramo da pričamo o tim stvarima. Postoji jedan divni trenutak kad suvi kašalj prerasta u produktivni. Ja mislim da svako ko je imao strahote sa suvim kašaljem zna kako je to olakšavanje kad ti osjetiš da je krenulo da se oslobađa, kad su bronhije krenule se čiste. Da li smemo, odnosno hoće li apotekar bilo koji da da na svoju ruku i bez recepta lek koji zaustavlja kašalj, a da on recimo nije za zaustavljanje? Ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Svakako je obaveza da u apoteci preporuče da takvim pacijentima da se jave na pregled lekaru. Mislim, tako bi trebalo da bude. Ja sad stvarno ne znam da li se negde možda desi da apotekar da neki antitusik, znači lek za smirivanje kašlja. Dobro, kada će ovo da prestane, doktor? Ja sam čula 100 dana ga zovu iz ove... Ima nickname, ono nadimak, 100 dana. Čuli smo taj termin, izvinjavam se, produženi kašalj više puta od vaših kolega sad u zadnje vreme. To postoji? Pa postoji 3 oblika kašlja. Akutni koji traje do 3 nedelje, subakutni koji traje do 8 nedelja i hronični koji traje preko 8 nedelja. Taj subakutni, u stvari taj produženi, on se uglavnom javlja posle respiratornih infekcija. Potrebno je određeno vreme da se sluznica respiratornog, znači disajnog trakta, oporavi od oštećenja koje je nastalo infekcijom. I to može da traje 3 do 6 nedelja i otprilike to vreme koliko može još kašalj da bude prisutan. Ja još jedno moram da naglasim, vrlo je važno da se isključe organske neke promene, znači astma, bronhitis, da se obavezno javi lekaru svaki pacijent kod kog kašalj traje duže od 3 nedelje. Kad je još period onog strašnog suvog kašlja koji se ne da umiriti, a da baš ne budu totalno narodni lekovi, ajde da vidimo, sad dosta ljudi ima neke aparature pa inhalatore u kući. Šta je ono što smemo da kažemo da svako sme da primeni, a da mu se ništa loše za početak neće dogoditi, da može malo pogotovo tu sluznicu gornjih disajnih puteva da osveži? Fiziološki rastvor, to je ono što svako sme da inhalira i ne može da napravi nikakav problem. Može eventualno da malo intenzivnije iskašljava od toga. Što je super, da brzo će se... Da, ali to sme i može da se... Tako je, na svoju ruku. Na svoju ruku. Sve ostalo mora da se konsultuje sa lekarom. Pošto znam da neki upotrebljavaju na svoju ruku i pumpice i sve ostalo, znači ipak pitati lekara. Da, ne bi trebalo dok se ne ode na pregled i dok lekar ne preporuči bilo šta od tih preparata za inhalaciju. Da li su to kortikosteroidi, da li su bronhodilatatori. Znači, to mora lekar da proceni. I još jedna važna stvar koju smo malo čas ustanovili u garderobi u prvom delu sesije kod doktorke. Nema brzog i adekvatnog lečenja tog suvog kašlja bez lečenja gornjeg dela. Ukoliko postoji infekcija gornjih disajnih puteva... O čemu mi zapravo pričamo. Tako je, sada je to najzastupljenije. Mora da se sanira prvo to, pa tek onda očekujemo da se kašalj smiri. Znači, ne postoji mogućnost da mi kašalj izlečimo za 2 dana. Mislim, to je refleks i to je proces koji traje. Zato što, ono što sam spomenula, potrebno je da se ta oštećena sluznica obnovi. To ne može da se desi preko noći. Ali je važno da mi nađemo uzrok, da izlečimo uzrok i kad primetimo da kašalj postaje sve ređi, da je manje intenzivan, da kraće traju napadi kašlja, to znači da ide na bolje. Dakle, ne mora da bude strašno, ali ne treba ga baš ni pustiti da divlja. Ne morate odmah paničiti i trčati lekaru. Smeju da se primene topli čajevi, to isto svakako se sme. Ovi sirupčići za iskašljavanje ništa se neće desiti. Bršljen, beli slezi, tako. To sve može, kažem, bez recepta, dostupno je u apotekama, sve što smiruje kašalj. Ja sam primetila da sve, mi ih zovemo bombonice, ali u stvari sve ono što se pastile, isto može da umiri akutni napad. Jeste, to je baš zato što kašalj kreće iz grla i gornjih disajnih puteva. I kad tom pastilom obložimo sluznicu grla, a odmah smirimo i napad kašlja. Ništa, Vesna, mnogo hvala. Sad ćemo da prećemo na malo privatnog. Zašto imamo emisiju, ako ne bismo malo privatizovali. Sem što je naša draga prijateljica, ja moram da vam kažem da Vesna se žala da i njen Nikola sin pije sad antibiotike, a inače Nikola je student prve godine glume na jednoj sjajnoj klasi kod Borisa Isakovića. Čestitke, mama. Što znači da sem što je pokupio to da je dobro dete na mamu i tatu, negde je u nekom trenutku obletao krugove oko njega i stric, Neša Radulović, Neša Leptir, iako se nisu sreli u životu, u nekom kosmosu je to zrno talenta očigledno preletelo na mlađe. Ništa, pozdravljamo te, hvala ti i ostani još neko vreme sa nama, inače da te pitaju, verovatno svi u studiju, šta ćemo i kako ćemo. Tu sam, hvala vam. A idemo dalje. Ja sam tačno znala da će naš gost od malo pre, Saša Sedlar, da pomene ove momke zato što radi sa njima nešto lepo i važno, ali ono što je meni još važnije je da on ne bi radio sa njima, da ne misli da su vrhunski mladi muzičari, jer Saša je čovek koji je od uvek zbog svojih talenata mogao da bira. A u pitanju su momci koje ja pratim od kad su bili još klinci i volim svako malo da zavirim kod njih, da vidim šta se dešava, a Bogu hvala dešava se. Bend Vreme čuda, zdravo momci, dobrodošli, Mihajlo Ristić i Matej Nikolić. Pa dobro mi došli. Od kad se mi pratimo ovako kroz moje emisije i sve to? Kad ste vi krenuli? Baš ste bili klinci. Pa klinci. Kad je bilo nešto? Računali smo skoro, 2015. Nešto kraj godine, ovako decembar je bio i to sad već nekih 7 godina. Dobro, znači... Nije to malo, da. A mi postojimo 10. Da, mi se znamo mnogo duže. Baš dugo smo zajedno, nas dvojica, pa se tu sad neka ekipa menjala, ali da kažemo... Dobro, a sad imate godina koliko? Dovoljno. Šalim se, pa ajde ti prvi kaži, tebi je lakše. Ja imam 26. To je, ja imam 24. Jeste, dakle, vrlo ste mladi još uvek, ali toliko verni svojoj želji da se bavite muzikom koju izvodite i koju stvarate. I kada, eto, već pomenuh Saleta malo pre, on je odabrao da radi sa vama. Ti čak i sviraš u njegovom bendu. U Sedlarima. I kad god sam bila na vašim nastupima, dolazila sam dosta često, ja sam videla mnogo vaših starijih kolega, neki koji su ispisnici moji, vaših roditelji i tako dalje, koji dolaze vas da slušaju. Znači, stariji koji cene nešto što vi radite. Naravno, tu su i vaši ovi svi mladi. Šta vi sad procenjujete? Koliko ste stasali za ovih 7-8 godina? Što se benda tiče? Da, što se benda tiče, pa mislim da smo negde napravili taj prosto korak dalje, da se prvo bavimo nekom vrstom rock'n'rolla, da kažem, koja sad trenutno baš i nije preterano popularna, ali da je nama pre svega stalo da iza nas nešto ostane, nekakav trag. Gomilu puta pričam, ono, volili bi da neki klinci, kao što smo mi bili, sutra kažu, ovi su dobro svirali, ovi su imali šta da kažu, ovi su napravili, napisali neki dobar riff, dobru pesmu, šta god, ali pre svega to nam je neki cilj i da ljudi prepoznaju ono o čemu mi pevamo i šta mi pevamo i to je ono, za to se živi, kao sve pare, to... Sve pare ovog sveta su manje važne nego ono što se zapravo osjeti na sceni i sam taj feedback publike je nešto zašto stvarno svako to treba da doživi ko se time bavi. Da, autentičnost je jako važna. U ovim vremenima možda i važnije nego što je bila pre 10 ili 20 godina. Nekako je sve postalo isto. Sad mi se čini da barem na našoj ovoj sceni, slabo pratim stranu, sad ne gledam baš MTV u ovim mojim godinama i to, ali pratim domaću scenu, toliko je šaroliko nekako. To je dobro, to je stvarno jako dobro. Slažem se. Mislim da onda i slušalci imaju više mogućnosti za izbor muzike. I ovo što si malo pre rekla, nama je drago što imamo šaroliku publiku, što imamo i mlade i starije ljude. Nekako to nama znači jer onda znamo da radimo pravu stvar. Jer ako možemo da dotaknemo sve, da kažem, slojeve, to je u suštini i poenta muzike, da može da dotakne bilo koga. Jeste, a u međuvremenu ste evoluirali i vi kao mladi momci. Ti si završio violončelo i ti si sad asistent sad ili... Sada sam istraživač, pripravnik na fakultetu, ali sam kompozitor pre svega. To je moje zapravo glavno zanimanje. A violončelo sam završio u srednjoj školi, tako da još uvek sviram, naravno, po potrebi, ali u suštini moje osnovno zanimanje je kompozitor. Kompozitor, tako je, da, pogrešila sam. A ti, Mihajlo? Pa evo. Mihajlo se bavi produkcijom, osim što svira i komponuje i piše, ali čujem da si počeo da pišeš muziku za pozorište, što je pohvalno. Da, to su neka totalno nova iskustva za mene i bio je zapravo jedan ozbiljan izazov, jer kao primenjena muzika i komercijalna muzika, to jest pesme, nisu usko povezane, ali vrlo slično mogu da se posmatraju, te sam nedavno dobio poziv od svoje drugarice koja je diplomirala nedavno sa tom predstavom da uradim baš muziku za njenu diplomsku predstavu i dobio sam neke zahteve koji su meni bili potpuno strani, ali sam se prihvatio tog zadatka i rešio da napravim najbolje moguće i mislim da sam uspeo u tome. Evo, sad sam skoro dobio poziv za jednu dečju predstavu da uradim muziku i to mi je negde onako sad postalo vrlo zanimljivo i vrlo blisko. Zapravo, mnogo se radujem da to radim. Mislim, potpuno je jasno da ćete obojica ceo život biti u muzici. Svaki na svoj način, a i na treći zajednički način. Tako ste nekako istasavali. Sad, pošto Nataša i ja gajimo mlade ljude u ovoj emisiji i vrlo često budu i neki mladi muzičari, ono što mi kao starija generacija nikako ne uspevamo da dokučimo jeste kako se probija na tržište sada. Kada si mlad, kojim god žanrom da se baviš. Osim ako nisu baš ovi, mislim, koji imaju svoju vernu publiku koja nastaje drugačije. Pričamo o kvalitetnoj muzici. Znači, vi snimite spot. Taj spot nema gde da se emituje, osim na YouTube-u. Mislim, kako se stiže do publike nove? Pa prvo, Ja mislim da sama muzika mora da ima neku karakteristiku, neku specifičnost, uopšte da bi se probilo, pošto tržište je ogromno, ima mnogo ljudi koji prave muziku, tako da treba imati nešto specifično što će vas razlikovati od ostatka, da kažem, muzičke industrije. A onda druga stvar, naravno, marketing, to je sad možda čak i najbitnije, jer se muzika sad pre svega gleda više nego što se sluša, tako da je to neki drugi aspekt. Tako da se mi... Gde da vas gledaju? Na YouTube-u? YouTube je, da, jedna od opcija, da. I, da kažem, najsigurnija opcija za sve ljudi koji prave muziku. To je najbolji način zapravo da se negde ta njihova muzika čuje, ajde tako da kažem. Da. Pa dobro, jel vi imate, na primjer, jel vam tužno što ne postoje praktično nijedna emisija na domaćim televizijama koja... Apsolutno. Mislim, vi niste deca koje je televizija važna koliko je nama važna, da se razumemo, to je generacijska stvar. Zato pitam, jel vam fali na televiziji? Apsolutno da, i mislim, ok, svi smo mi svesni u kakvoj toj kulturološkoj sredini živimo, dosta je tu pogrešnih stvari i dosta pogrešnih nekih vrednosti, ali sa druge strane ima mnogo mladih ljudi koji zaista i vole i žele i dolaze na svirke, da apsolutno fali nekakvog sadržaja na televiziji koja se bavi za početak muzikom. A onda je sad vidimo koji su to žanrovi, mislim da postoje u nekim drugim nama komšijskim zemljama postoje mnogo dobre emisije koje se bave i novim autorima i bendovima, muzičarima i nekim legendama koje prosto još uvijek su tu, hvala Bogu, i funkcionišu. Tako da mislim da definitivno toga mnogo fali i evo ovim putem ljudi, ajte nešto radite, mislim bio bi red. Ako ne, evo za Novu godinu. Imate novi album? Pa radi se. Radi se, dobro, pa sad će. Punom parom. Dobro, ali ste krenuli već neke singlove i spotove da izbacujete? Pa jeste, evo, mnogo mi je drago da smo se potrefili sa Saletom u emisiji. Pa prvo smo mnogo srećni što imamo priliku sa njim da radimo, jer to je za početak jedna promjena i, mislim, sedeti samo s njim u istoj prostoriji, kamoli nešto raditi, a onda i svirati sa njim je neprocenjiva stvar. Pa eto, snimili smo tu prvu pesmu i prvi singl koji je izašao i zove se Sinestezija. Malo smo se vratili tim 70-im godinama što se svirke tiče, ali nekako smo se i vratili svojoj generaciji, obraćamo se svojoj generaciji i negde taj sam vibe i cela priča je ipak sada okrenuta nama, malo mlađima. Ali desile su se neke lepe stvari i sad nadam se da nam naša drugarica neće zameriti. Jedno jutro u 9 mi stiže poruka, kao, izvini, molim te, jel mogu da te pozovem? Sad ta drugarica piše i ja rekao, nešto se dešava, nešto nije, nikako treba, rekao, naravno, možda me zoveš. I javlja mi se ona i kaže, samo sekundu, hoće neko te čuje. Javlja mi se njena mama, koja kaže, jao, Mihajlo, evo napokon nešto i za vas mlade i za nas starije. I onda je to meni negde bio kao dobar pokazatelj da zapravo radimo super stvar. Super, super. Biće novi album, nadam se uskoro, evo kad stignete svi da se okupite, da to završite. Pa ne, nama je sad ideja negde da ono bude single po single, jedna po jedna pesma, da nekako tako sad to radimo. A imaće ti nastup jedan i za nove godine, pa ćemo tamo da se gledamo i slušamo. Tako je. Tako je, 5. januara u klubu Fest. Čekamo vas. Na starom mestu. Da, da. Tako je, na starom danu. 5 godina nismo baš pričali, 5 godina tamo nismo svirali i negde smo hteli malo se vratimo u klub. Fali nam taj baš prisan odnos sa publikom, ali tokom sledeće godine baš će biti nekih mnogo lepih i zanimljivih stvari, pa evo, jedva čekam. Super, a ja jedva čekam da pustimo spot Sinestezija, zato što mi se mnogo sviđa i pesma i spot i baš je onako nešto, now something completely different. Pa da, za naše područje definitivno. Jeste, hvala vam što ste došli, momci. Vreme čuda, idemo dalje. Korak, ako priđeš, ja neću moći više dati novi svetla ritam razbija. Još jedan pogled i padam dole, taj metak nosi moje ime. Planoni snoje se, koža joj miriše, na moje srce ona kidiše. Sinestezija, anestezija, amnezija, ona je moja sinestezija. Još jedan pogled i padam dole, taj metak nosi moje ime. Planovi znoje se, koža joj miriše, na moje srce ona kidiše. Sinestezija, anestezija, amnezija, ona je moja sinestezija. Deci najčešće nije lako da se nose sa svojim emocijama, pogotovo u ovako turbulentnim i teškim vremenima kakva su iza nas. Pretpostavljam da sve ono što ih je možda i mučilo postalo samo još gore i još teže za verbalizovati i teže za lečiti. Sad, o dečijim emocijama možemo da pričamo sa mnogo aspekata i ne znam odakle da počnemo, zna naša Bojana Ranković. Kako? Zdravo. Da naučimo decu da žive i bore se sa svojim emocijama. Ono što mi pravimo grešku, to je da imamo predrasude, da mislimo da su te emocije kod dece vrlo jednostavne i da to kod njih možda i nije toliko izraženo kao kod odraslih, zaboravljajući da u stvari emocionalni život počinje još u prenatalnom periodu. Još dok je beba u stomaku, pa oseti da li je mama smirena ili je nervozna, još tada počinje ta neka emocionalna razmena. Pa kad se beba rodi, pa onda je način na koji komunicira sa majkom upravo emocionalni. Plačem doziva majku da može da zadovolji potrebu. Pa onda taktilni dodir. To je sve emocija preko koje dete odmah od samom startu upoznaje svet. I te emocije nisu jednostavne, složene su, ali je razlika kod deteta što dete ne može da ih verbalizuje na način na koji to radimo mi odrasli. A ono što je još za njih teže je što oni ne prepoznaju od početka da li to znači da je ljut, da li je umoran, da li je anksiozan, ne ume ni da prepozna. Znači ono što je jako važno za nas odrasle da znamo da se emocije kod dece najbolje prepoznaju preko njihovog ponašanja. Znači, deca svoj emocionalni život ispoljavaju kroz ponašanje i što je također važno da ih od malih nogu učimo da prepoznaju te emocije. Kako izgleda lice koje je ljuto, kako izgleda lice koje je tužno, kako izgleda kada je srećno. Znači, ta verbalne ekspresije su vrlo blagorodne upravo za to emocionalno opismenjavanje kod dece koje je jako važno da bismo mogli da im pomognemo kada ih preplave. Da, oni mogu u nekim godinama kad postanu adolescenti ili malo stariji, oni mogu da budu zbunjeni svojim emocijama. Kako da im objasnimo da je sve u redu? Da je sve u redu. Da je okej. Da je okej, da treba da se podeli sa nekim, ako je udobnije sa nekim trećim nego s mamom i tatom i to je u redu, je li tako? Tako je. Ono što je jako važno, naravno kada govorimo o emocijama uvek govorimo o tome da ih treba razumeti, je li tako? Da postoji razumevanje za decu. Ali ono što možda malo preskočimo, a to je da naglasimo da ne treba negirati njihove emocije zato što možda one nas uznemiravaju. Pa onda gledamo da im što pre kažemo ne, nije to ništa, nemoj da dramiš, ne treba da se plašiš, nije to strašno. To je negiranje emocije, nije dobar put. Jer ako, na primjer, dete treba da ide da primijene injekciju, sasvim je prirodno da se plaši. A nije dobro reći nemaš čega da se plašiš, to ništa ne boli, to ništa nije strašno, kad nije tačno. Znači možemo da kažemo jeste, to je neprijatna situacija i ja sam prolazio kroz tu, pa onda da ide objašnjenje. Isto recimo polazak u školu, pa svi kažemo ma to je divno, tamo samo učiš, družiš se, to ma da pevaš. A nije baš takva situacija, jer onda kada šaljemo tu poruku negirajući neka takva negativna osjećanja, onda se oni nađu zbunjeni, pa šta je onda sa mnom, ja ih osjećam, a odrasli mi rekli mama, tata, baka, da to nije ništa. Znači, važna stvar je ne negirati osjećanja koje imaju deca. Ako nekad primetimo da se tu nešto uzburkalo i da nešto nije kako treba, dete neće da priča, s koje strane mu prići, a da ne osjeti pritisak? Da ne smaramo. Da ne smaramo. Da, i da ne delujemo kontrolišuće. Vrlo često deca kad ih pitamo te neke stvari misle da želimo da iskontrolišemo nešto. Zbog toga je važno ono što stalno ponavljamo u ovim emisijama. Izgraditi poverenje. A poverenje se gradi sa detetom onda kada se dete ne plaši reakcije roditelja na ono što će ono da kaže ili da pokaže. Zato je važno to poverenje i zato je važno i izbegavati da decu vaspitavamo na način koji podrazumeva neke kazne, naročito neke verbalne agresije, jer se onda povlači u sebe. A kada se osjeti sigurnim u situaciji da je bezuslovno voljen, pa da može i da pogreši, onda je njima lakše da pronađu sami put da vam kažu da ne morate svaki čas da zapitkujete. Druga stvar koja je bitna, ne može roditelj da bude drugar sa detetom. Ne mogu mama i ćerka biti drugarice. Ali možemo biti tim. A to znači da možemo određene stvari zajedno i da radimo, da vreme zajedno provodimo. Pa onda u toj atmosferi, smirenoj, opuštenoj, deca sama krenu i da razgovaraju. Ne moramo da budemo ni kontrolišući, ni nametljivi. Da. A kako da im pomognemo da se liše negativnih emocija? Jedna od čestih negativnih emocija koju deca osjećaju jeste anksioznost. Vrlo često zbog visokih očekivanja roditelja. Smanjiti za početak ta očekivanja je prvi i osnovni savjet. Zašto? Zato što je vrlo važno, upravo što sam rekla, da deca osjećaju da su bezuslovno prihvaćena. Jer kada vi postavljate stalno neka očekivanja, onda on u svojoj glavi može da razume ovo na sljedeći način. Ako ne zadovoljim ta očekivanja, ako nisam, ne znam, u školi ovakav, ne znam, prema drugima, da to znači da nisam vredan ljubavi svojih roditelja. Znači, moramo da gledamo način na koji deca razmišljaju iz njihovog ugla, kako oni mogu to da vide. Znači, ta anksioznost kod dece najčešće dolazi, te negativne emocije, od visokih očekivanja roditelja, vrlo često iz najboljih namera. Ali ta očekivanja kod dece stvara tu sumnju da li sam dovoljno dobar, da li će me voleti. Znači, bezuslovna ljubav, a ovo ispravljamo u hodu. Da. Mnogo značajnih stvari smo čuli i danas kao i svake nedelje. Znam da nam je sačeka domaći, mislim sve nas. Domaći je da se prisjetimo da je učenje putem modela ili učenje imitacijom, da kažem, jedno od najefikasnijih načina učenja. Što znači da deca najviše uče gledajući odrasle i gledajući roditelje. Pa domaći neka bude da prepoznate šta je to kod dece što je kopiralo od vas. Recimo, vrlo često čujete, kažu roditelji, neće čita knjige. A koliko često je videlo vas da čitate? Znači, vi ste model I to je domaći zadatak da se podsjetimo da smo mi, kažemo, uzor svoj našoj deci. I dobro tema taman za pred novu godinu da okrenemo neke listove i da neke stvari radimo u bolje. U 24. Hvala ti, Bojana. Nema na čemu. Mene moj seksi glas nije izdao do kraja emisije. Čekaj, ako to ima taj pridev čuvaj, ne znam šta bih ti rekla. Se sećaš Fibi u Frencima, kada je poželjala da ima seksi glas, pa je uzimala prljave maramice Monikine u nameri da postigne taj bar šunasti. Da, nadam se da ćemo ga zalečiti. Sitno brojimo, boga mi, do kraja ove 2023. Ne treba je zanemariti, nije u svemu bila baš najbolja, ali je jedina 2023. koju smo imali i koju ćemo imati, pa od narednih 7 dana potrošite, ne mora da bude pametno, samo ih potrošite lepo.